Hvala, Čikaćale. Hvala. Čikaćale, je to stvarno bio Deja? Pravi Deja. Jok lažni. Čale, ja kad sam rekao da poznaješ Deja, oni mi ne veruju. Ne, Čikaćale. Ne pomerio se s mesta ako lažem. Ja vama verujem. Ne, molim vas, mislim, ne preispitujemo to, nego, ti si, brate, rekao, on je rekao da je bio na probi u Juventusu, mislim, molim vas, to nema veze s mozgom. Nemoj da lažeš, to nisam rekao. Rekao sam da sam bio u obilasku Dele Alpa i da sam sišao na teren da ga pogledam. To sam rekao. U društvu se zove Krasić. Čikaćale, odakle vi znate Deju? Pa Macotka, ja sam ti bio glavni dobavljač 90-ih za Rossoneri. A čega? Kako čega, Maco? Pa garderobe. Jao, sad shvatam. A? Sad shvatam. Poštovanje. Jel da? Da. To su oni dobavljanja, ona čuvena. Jel vidiš da zna? Kao rasprodaje. Pa rasprodaje, pa mi smo to nabavljali robu firmiranu na rasprodajama i onda... Da. Naši ljudi su bili čuveni po tome, mislim. Da, pa mi smo bili, bre, najbolji. Najbolji smo bili u tome, čovjek. Svaka čast. I to samo ekskluzivna premium roba. Imali smo Versace, Armani, Ferre, onda Gabbana, još pre Dolcea. Mislim, tu nije bilo zezanja, Maco. To oni sami nisu išli u te nabavke, rasprodaje. Nego su vas slali. Moguće ste oko Zbog treninga, razumem, pa nisu mogli, pa ste onda i umjesto njih. U Italiji. toliko glup. Cijeloj Italiji. Brojeve od prvog tima Milana su imali samo 2 čoveka. Berlusconi i ja, Maco. Pa ja, da. I to, pazi, ne ove zvanične brojeve, nego privatne, za ograničeni broj ljudi. Svaka čast. To znači da ste vi Deji nabavili onaj crni kožnjak što ga je stalno nosio? Ma nisam ja nabavio taj kožnjak, to je nabavio u Titogradu, neki Albanac. Šta je bilo kasnije, mislim, kako su oni... Oni su mene zvali, ne ja njih. Kad god je bila neka zabava, diskoteka, neko zezanje i tako dalje, telefonske žice bruje. Deo, Boban, Desai, Vea, Costa Curta, onda onaj mali... Ambrozini. Kako znaš, Ivo, Ambrozini? Pa Versace, pa Ferre, pa Gabbana i još pre Dolcea. Žicke, ste na nekoj terapiji, bro? A Van Basten je zvao svake nedelje i kad se vratio u Amsterdam. A ovaj maličić kuravi, ovaj Gulit, zvao me iz Dženove, zvao me posle iz Londona. Ovi njegovi u Čelziju popizdali, mislim, čovječe, kad su vidjeli kako jaku robu imaju. Iz Londona. Da. A Viali teo da potpiše. Viali teo da potpiše za Milan, zato da bi se snabdevao kod mene. Vijali. Ne, lažni, Maco. Bože, čoveka, je. Svaka vam čast, Čikaćale. Pa vodio sam maloga, bre. Pa Peđe, se sjeća kad sam te vodio, kad si bio... Maloga sam vodio u nabavke. Što ne pričaš, bre? Pa ono kad ste pojurili karabinjeri pa si me ostavio samog na ulici Kokera. Kakvi karabinjeri, već ti normalan, bre. Pa je tako? Kako to pričaš pred drugovima, bre? Čoveče, nisu bili karabinjeri, nego bila ova ulična, ovaj karneval. Karneval bio, pa bilo tih uniformisanih. Ti si zaboravio sebe. Kad ste prestali da se bavite tim? Pa prestao sam kad su prestale te rasprodaje. Pa da, logično. To poslije su neke dozvole tražili, nešto. Pa da, čuvene dozvole. Da, evo ga. Deo moj. Gdje si kralju, gdje si legendo? Aha. Dobro. Hvala ti, brate moj. Ajde kad dođeš u Beograd da pijemo piće. Ajde da pijemo kafu, dojčima i ođe god. Ajde, ljubite, brate. Ajde. Izvinite, Čikaćale, s poštovanjem, naravno, mislim, ne morate odmah, ali... Kjuzo, to vam je zaključano. Milan zaključan iz keca u kec. Jesam rekao? I pašći još jedan gol. Da, tek tako. Te vi sigurni da ste razgovarali s pravim Dejom? Evo ga! Go! Bravo, Čikaćale! Bravo, Čikaćale! Pa neće mene Deo da zajebe, mislim. Au. Hvala vam.
Hvala vam, izvini se čovjek. Čale, ja evo povlačim reč, izvinite.